Evo ljudi, ovo je tragedija. Zovu me juče i kažu, užasne stvari se događaju u onom tamo delu 1. maja prema trikotaži. Onaj ulaz iz Posrčena, stabla predivna, zimzeleno drveće, 6 komada. Tužno je. Došao sam i to da vam pokažem. Danas mi je slava, ali mora da se radi.